sam trotinet koji košta 7.500 eura, jes malo previše za trotinet, ali sad ćete da vidite šta taj trotinet radi, braćo. Jeste li spremni da vidite šta taj trotinet radi? Što neće da mi oči donju karticu, buraz. Previše to za trotinet. Ali, brate, svakako dual tron, svaki trotinet im je dobar. Evo ga. Brate, vidite sad vožnju u Beograd na vodi. Što sam vozio. Previše iskreno. Sad ste vidite zašto je toliko skupo i zašto vredi, buraz. What the fuck, brate. Evo su. Gledajte sad ovo, brate. Pa vi pričate ljudi da li je skupo, da li nije. Gledajte šta radi trotinet, brate. Jeste spremni? Šta je ovo, buraz? Vidi, ljudi, gledajte sad ovo i vi kažete da koliko ovo para vredi. Inače, ovo je put van naselja, ograničenje je 100. A sad ćete da vidite. Ovo je trotinet. Sprednja, brate, ovo je stvarno sprednja.